Ne znam da li ste primetili, ali Beograd nikada više koncerata nije imao nego u periodu koji sledi. I većina pevača može da se pohvali i velikim rekordima. I sad hoću samo da prebacim na jednu priču koja me zaintrigirala ovih dana, gdje nema veze sa gospodinom koji će da nam se uključi. Za njega kažu da je pevač duše. Taylor Swift ima turneju, znam jednu pesmu, ali nije ni bitno. Taylor Swift trenutno ima turneju, svetsku turneju, i pišu negde, kažu da će ta turneja biti turneja koja je najviše zaradila ikada, od kada muzika postoji, neke milijarde. Čak i gradovi po Evropi se grabe ko će da ugosti njenu turneju u svom gradu, jer osim što ona zaradi puno para od koncerata, zarada svih ostalih zbog njenih koncerata se meri od 1 000 000 do 100 000 000. Tako da su ti koncerti vrlo popularna varijanta predstavljanja svoje muzike. Ja ću ići na primjer. 11. na Doris Dragović u Zagreb. Iđi ću na Dajanu Ross, verovali ili ne, u Amsterdam. Tako je. A pokušat ću dodam i na koncert mog sljedećeg gosta. Ja sam rekao da je on pevač duše. I Gorane, dobrodošao. Malo pre sam rekao koliko koncerata nas u Beogradu očekuju. I Džiboni, i Rozga, i Nina Badrić, i Vana. Kada pričamo o prostorima iz Hrvatske ovde. A eto i ti. Ti imaš svoju vernu publiku i pretpostavljam da nemaš ni nikakve trzavice, hoće li ih biti ili neće ih biti. Samo treba da najaviš. A znaš šta ću ti reći? Prvo pozdrav tebi, svim ljudima u studiju, tehničkoj ekipi, naravno gledateljima. Dobar dan, puno pozdrava iz Splita, kojem jutro se palo 2-3 kape kiše, ali poslije toga smo stigli nabačiti se na Pecigin. Što se tiče tvoje izjave, koga ćeš ići gledati ovo? Sada čuo sam kako si se izrazio. Nisi rekao da ćeš ići na koncert, nego si rekao da ćeš ići na Dajanu Ross. Za Boga miloga. Hoće li te ona pustiti? Da ti kažem, ja verujem da hoće. Ona je dama sa širokim pogledima na svet. I za neke od nas, znaš, evo ti znaš sigurno, ona je jedna od onih koja je od Supremesa pa nadalje nekako najpopularna u više dekada ovih naših života nego mnoge druge pevačice. Ja, slušaj, treba doći do tamo, treba ti blagoslov da si, da dođeš i da ostaneš, ti treba malo i mozga u glavi, ne? I kako bi rekao, samo discipline, a bude tu groblje kućni ljubimaca oko nje. Dobro, ali da te pitam, ništa nisi rekao što će doći u Zagreb na Doris Dragović? To je dobro, dobro došao. A, dobro. Ajde tebe da pitam. Odlična pivačica, vrhunska pivačica. Tako je. Ajde tebe da pitam. Oktobar je mjesec kada te očekujemo u Beogradu. Da, dragi. Reći ovo nenametljivo. Nenametljivo. Dvorana Doma sindikata je mjesto. 6. oktobar. To je, pazi, sindikata je rođeno prezime, a uda na MTS. Da ti kažem, mene kad su pitali sada... Tako da ne zaboravimo, MTS, vrame. Mene kad su pitali sada, jer se često prebrojavamo, znaš, pa ko je odakle, ko je šta, ko je kome Crnogorac, ko je kome Srbin, ko je kome Hrvat. Opet je počelo. Ko je kome Hrvat, nije ni bitno. Ja se na posljednjem popisu popisao Jugosloven, tako da je meni dom sindikata. Pa ti kako hoćeš. Dobro. Dobro, Brontosaurus. To je to. Reci mi osim, ostani... Ovu noć kad svi mi prete ostani. Molim vas, primijetite, draga publiko, ovo jedno plasiranje iz jedne poslovne grane u drugu poslovnu granu. Da, reci mi šta ti sad kažeš i šta ovoga puta kažeš beogradskoj publici? Hvala lipa. Hvala lipa. Dobra večer. I onda šta bude? I onda kad bude neka lipa nova uspomena, ma znaš šta, ovo lito sam napravio jako puno koncerata, ali se dogodila još jedna stvar, to nećemo sad predstavljati. Napravio sam jedan solo musical, zapravo jedna, kako bi to rekao, pjeva na ispovijed. Ljubav je fair se zove, priča iz moje ulice i sve je novo, ja tu imam nekakvu ulogu čak i priča malo o svom životu, dolazi do jednog emocionalnog razgoličenja, razumiješ, što je bilo nužno napraviti u ovim godinama kako bi mogli popraviti sve što se popraviti još da.
Da. Tako da se raduje, nešto ćemo i od toga, nešto ćemo novo, nešto staro. Znaš, uvijek se mora mišati ona stara ljubav s nekim novim događajem. I onda ćemo vidjeti šta će biti. Dobro, sad hoću da ti kažem nešto. Treći, četvrti put se čujemo. I sada da bi ja dobio nešto za uzrat, a da tebe nateramo da dođeš kod nas u studio, ja ću ovdje da prekidam razgovor. Samo da kažem da je 6. oktobar dan kada te očekujemo ovdje u Beogradu, a da ćemo dobro i više... Došli. Dobro došli, da ćemo više pesama i muzike čuti kada dođeš u studio. A hoću nešto ti kažem, da sam mogao da izaberem nekoga ko treba da ide posle ovog razgovora, a da sam ponosan na ono zašto je naše a svetsko, da sam ponosan na to koliko hitova mogu da izdvojim, a da mi se sviđaju, koliko hitova mogu da pevam u jednom trenutku, onda bih sigurno zakazao svesno Aleksandru Radović. Ne znam da li znaš za Aleksandru Radović, sigurno. Kako ne bi znao? Da, znam. Slušam, povremeno čujem. Nisam aktualizirao, ali sad ću kad dođem. E, kad dođeš, morat ćemo da aktualiziramo. Do tada volimo te mi puno. Dođi kod nas. A puno pozdrava, sretno i dobra svirka. Adio. Hvala. Adio.